Počeo sam da sviram negde 2001. druge, prilike tako nešto. Prva gitara je kupljena kod Saletone, instant Carme Tolle u prodavnici, a mislim da je neki Hornet, Hofon, bolje kažem šta nisam svirao. Gitaru, pa klavijeturu, pa gramofone, pa sam ono poznatski efekte mrda zavesu, pa sampler, pa gitaru, pa klavijaturu I gitaru I na kraju basa. Nisam nikad imao neku pretjeranu želju da budem gitarista, bilo sam nešto da sviram, ali trenutno sam zadovoljan bas gitarom, pogotovo što imam 5 žica, ličina gitara. Ja I Beca, te neke prve pesme koje su bile, odnosno sad želim da odim I prvi pokušaj, bukvalno pesme koje smo napisali na dve akustične gitare. Svaki riff malo provučiš kroz različite ritmove I jedan ti lepo zvuči I hop, drži se njega. Neki tekst, neka melodija, Beca uvijek ima dobro taj osjećaj. Bilo kakvog teksta, napravi dobru melodiju I da dobro legne na muziku. A Ita uvijek dolazio sa nekim vrlo kratkim idejama. Ideje su tipa trajale do 6,5 sekundi I onda je on to vrteo narednih 65 I onda kao to nešto bude okej, međutim lepo to razradili. Želim da odem je onako od početka do kraja manje više bilo to. Prvi pokušaj je pesma koja je bukvalno u jednom momentu zvučila kao neka španska stvar od prilike. Ovo je demo. Prvo smo krenuli nas trojica da sviramo. Ja, Beca I Zoki. Fala nam je bas gitara I jedan dan u srednjoj školi, mislim da to bio neki prvi razred, tako nešto, sa njim Luburijom I pričam I on kao dobio sam neke pare, hoću kupio neki komp, nešto, I kažem da šta će ti bira komp, bolje kupi bas jebati. U fazonu bio sam šta da kupim, on sledeći I to kao ajde malo da sviraš, šta je rekao, gde ja da sviram si ludi. On kao ajde loži se slušali metal u to vreme, naš opkanje korni, a ono kao šta je ovde bas, on kao bi svirao bas I rekao da ajde ali nec mi šta je bas gitara. I on kao što bas preko svira s nama, bit će interesantno I bukvalno su se pokupili posle škole, kupili smo stag četvrožičani. I uzeli jedno gitarsko pojačalo, već je priča bila luda od starta. Naravno, 15 vati Fender gitarsko jer nismo ni znali šta je bas. Nije Luburić bio odmah, Luburić je tipa bio kad je kupio gitaru. I onda smo krenuli sa prvom probom negde, ja ne znam, sad je bilo proleće. I ja sam ištampao tablature, dao mu da svira, gitarski je normalno, tablature sam mu dao da svira bas. Čovjek nije mogu da razdvoji dva prsta, otprilike nikad u životu ne svira gitaru, ja sam ga maltretirao, kako nemaš što da odsviraš, jako je lako. Bilo mi teško I to nije bio dobar pedagog, znači onda je rekao ovde ovo su ti brojevi, ovde pravi I ti pičeš žicu, u principu tako mi je objašnjavao, ja nisam ni išao na časove. Sećam se da Ita napravio sliku u Photoshopu, spremite ti Benović garažu, ja kad se vratim iz škole. Iznenađenje Lubura, kreće svira bas, kupujemo pojačalo, gitare I ostala čuda. I ostavim na desktop I kao, ako nešto ne uradiš najbolje si neki odvrtni Photoshop sa gomilom nekih pravopisnih grešaka, katastrofa. I prvi put kad smo bili u garaži, Korać dolazi da nas vidi, ta njegova faca je bila zaprepaštena. Njemu je bilo u stvari interesantno sve što mi imamo opremu, znaš, što smo mi ono kao nešto stali, sviramo, zezamo, sve ovo, ono, to mu je bilo strava, ali njegovo poimanje te muzike koje smo mi svirali je bilo katastrofalno. Bankom sam došao da prodam neki overdrive. Koki je prvo u stvari došao i kod nas kuće da nam uvali neku pedalu koja je vrištala, koja nije radila uopšte. Ita je kupovao, valjda nešto. Beca mi je rekao da Ita hoće da kupi neku pedalu. Beca ga je doveo, pošto su generacije, znali su i škole, nešto su tu možda i svirali zajedno. Ja i Korać smo posjećivali kafane u to vreme, vrlo često. A ja sam tad kao kupovao neki procesor i prodajem staru pedalu. Totalno bez veze pedala, totalno, ali njemu vjerojatno nije trebalo, šta ćemo pa kao da proda nama. Sećate da sam ga maltretirao da mi skida pesme neke limpa, ja nemam pojma šta je. I ništa, i Korać je došao, stari virtuoz koji ono je pleo po gitari i tu svirao neke 2-3 sola, onda ću ranije, mi smo tu oduševili i onda smo ga posle nekog vremena zvali band. Prva proba je usledila vrlo brzo potom, da. Da odredite neke pesme, da čuje, znaš, pomogne. I onda je bilo, kroz priču, aj kao Korać, ono mogu bi ti malo da uvedeš neku, ono, ipak si školovan i naš, kao mogu bi da uvedeš neku, nešto, neke novine u sve to. I stvarno je uveo, bilo je dobro. Koliko je Korać tad bio ozbiljan u tom periodu, toliko sam je bio totalno neozbiljan. Korać je bio u fazonu, da, što da ne, ono, aj doću na probu 2, 3, 5 i ostaje. Kad je Korać ušao u band, bilo je samo te dve pesme na kojima su Ita i Beca radili, to su First Shot i Part of This, ili Prvi pokušaj želim da odem. Bila je jedna sigurno, da. Možda dve. Definitivno, Koki je ozbiljno promenio neke pesme. First Shot promenio u potpunosti, da. Bilo je par akorda, ali onda sam ja tu dodao još neke akorde i ubacio gomilu nekih solaža. Svega smo pokušali sa Benom da peva i to u ovoj garaži ovde je bio radni stoj kompjuter i to je on pevao. Prvo sam pevao. Apsolutno nije bio pevač. Imali smo Sanicarium od Metallica, da ne kažem Nim Biskita. Welcome to work, dance and feel, no one lives and no one will, moon is full, never see. Sanicarium, ja, to je bilo prva pesma koju smo pokušali. Međutim, Benović se uvek tu motao. Uglavnom svirali smo nas petorica neko vreme i onda je Benović počeo da dolazi na probe da sluša. Ja sam se motao tu, da. I onda smo dali da ga ubacimo, moram nešto da radi, što mi je bilo jako žao. I dali smo mu komp i ubacili dva efekta, jedan je išao drugi išao i jedan je pušten na početku pesme, drugi na kraju pesme. Ja sam bio čovjek za kraj. Ustao sam skrečeve na kraju sa laptopom. Ja sam uvijek hteo neku elektroniku da trpam u naše pesme. A evo ti stisni samo space kada završi pesma, kada dođe tvoj deo. Iz kuhinje, iz tadašnje kuhinje. Onda je uzeo neku gitaru, krenuo nešto da se svira. Benović je, kad je došao da svira, imao veze s vezom. Meni je prvo Ita, čini mi se su to bili Ita i Beca, i Ita mi je pokazao, Ita je kao siruckao, tada je kretao ovo ono. Rekao je daj mi da probam, ja i pokaži mi šta treba stisnem. I onda smo ubacili na časove, koliko se sećam. I onda sam krenuo na časove klasične gitare, kod Saše Popovića, Aleksandra Popovića. Jako sam zahvalan jer sam naučio neke stvari koje nisam imao prilike kasnije. Stvarno je bio vrlo uporan i onda se u jednom momentu pojavi mi na probi iz 600 puta pokušavamo da odsviramo neku našu stvar, a on tipa zna da svira Metallicu solažu od 2 minuta s celu napamet i odsvira je perfektno. Bio je uporan dečko, vredan, onako radan i brzo me ušišao i onda sad ja nisam puno ni vežbao. Nije nikad hteo da vežba, ono uvijek je zanimalo onako kreativnija strana od toga, onako samo da naravno više da se služi gitarom. Dok sam ja, ne bih rekao čistu suprotnost, ali onako više sam voleo tehnički da budem siguran u to što radim. Yin i yang, plus i minus, mislim da je ta njihova sušta suprotnost to što ih i najviše drži zajedno. Ja sam prvo krenuo sviram klasičnu gitaru. Benović kada je kretao nešto da svira gitaru, pošto su nešto motoje. Mislim da je on kao pitao kod koga ja idem na časove gitare, pa sam, da li sam mu ja preporučio za ovaj, ne znam. Kozolio sam, krenuo na časove zato što je Ita išao na časove prvo Kozolija. Kad sam išao kod Zolija na časove, doživljavao sam onako pročišćenja. Zolije, ono, velemajstor na gitari. Zato što on je čovek koji te toliko fascinira svojim sviranjem, svojim pojavom, ponašanjem, harizmom, da ne možeš da ostaneš imun na tako nešto. Benović i ja smo se rotirali, u stvari Korać imaju klavijaturu i meni to nešto delalo kao jako lako u tim našim pesmama, kao nešto 2-3 tona. I onda sam prešao to i uzeo kao i gramofon, tu smo se ložili im biskit, skrečovanje, ovo ono. I onda Benović počeo da svira gitaru u bendu. Zato što je Ita ukapirao da je bolje da ja to, posle nekog vremena, da je bolje ja sviram to što on treba da svira. I onda sam ja ušao u bend da sviram gitare koje je on svirao, a on je prešao na klavijature i na scratch. To je bila ta postava, Benović gitara, Korać gitara, Lubura bas, Zoki bubnje, Beca peva i akvatura. Ja bih sad za početak predstavio članove benda, tu su Istok Radovanov, Milan Radojević Beca, Zoki Radovanov, to je Ivan Benović i Vladimir Korać. Ita je uglavnom bio idejni tvorac pesama, ali je Korać svojim filovima, stvarno i gitarskim donicama, solažama i svim doprineo da to bude onako jedan unikat. Ita je želeo puno toga, da svašta nešto je želeo, da tako da je non stop i nešto započinjao, doduše često puta smo ajde bez prijatelja. Pošto bi Ita bio onako neka motivaciona snaga svih nas i njegove ideje su se nekako pratile. Ali bilo je tu interesantnih nekih momenta, da. On smisli neki riff, malo ga produžiš, daš mu neku melodiju, malo nešto otpevaš na njega, jedno, drugo, treće, odabere se najbolje i to je u principu to, napravi se neki deo kako bi to sve izvučalo. Ita uvijek dolazi s nekim idejama, kako on dolazi do tih ideja, u to nećemo da zalazimo. I onda je došao Korać koji je to razvukao na 3 minuta, što je bilo idealno. Tu je bio jedan veliki tehničko-umetnički jaz koji je na kraju jako dobro funkcionisao. Tu su on, stvarno Korać i Beca, ajde kažeš, kao najiskusniji na neki način, jer su obojica pre benda već bili u muzici, naravno nisu počeli kao ja, na primer. Tako da Korać je bio odličan gitarista. On je osmislio najbolje solaže i deonice. Kasnije Korać je gradio kod toga ono kulu na zagradi. Ja sam se uvek trudio da odradim svoj deo posla, ali su tipa Beca i Lubura, ono Lubura pisa tekstove, Beca smišlja bas deonice. Istok imao i isto dobre ideje na gitari koje smo svirali. Bilo je svega i svačega. Mislim, bilo je, u jednom trenutku svi su se mešali u sve. Reci mi ako ne jebate. Znači, imaš E, imaš F, imaš G, imaš C. Ja sam tu umeđu vremenu učio da sviram taj bas i ja ne znam, ono. Ja mislim da se klopio okej. Otko znam ko je pisao tad tekstove, evo, gde se sećam toga? Lubura! Lubura je pisao, jeste, Lubura je pisao, Lubura je pisao. Na engleskom. Tekstovi na engleskom smo ih bukvalno dobijali, ali sam se nekako u tekstovima na engleskom još i pronalazio, znaš, mogu sam nekako da ih doživim, otpevam, šta znam, bili su nekako zvučni. First shot, to smo na engleskom odradili, sad se, taj tekst je napisan tako što i mene Ita zamolio, ajde napiši tekst, ja kao ajde, oći i ja ono kao jaj ne mogu, znaš, ono smaralo me i ono što smo se posvađali jedan dan, ne znam je u vezi čega I ja došao ideju, ajde sad kako, znaš, ono da ugledimo odnos, lakše se im krenut ću da pišu nešto i krenuo je tak samo da curi. I onda kad smo prešli na srpski, nekako se nisam pronalazio u tim tekstovima, nisam bio nešto... Beca u životu nije napisao tekst za Pine Cones. Ja nisam pisao i nikad ih bukvalno nisam osjećao i znaš ono kad dođe neki moment u tekstu da kao sad ti treba nešto tu da kažeš da vamo tamo i sad ko da mi priča komšija sa strane jer gledam okej. Ja sam uspeo nekako da prevedem i želim da odem i prvi pokušaj. Sad mene da pitaš šta sam ja htao da kažem tom pesmu, ne znam, bio sam inspirisan nečim. Meni je to jedan od omiljenih pesama i tekstova, znači bilo koja reinkarnacija prvo pokušaj mi je omiljena pesma. Ali našao sam inspiraciju, ne znam, muzici koju sam slušao tad i u nekom svom vokabularu eksperimentisao, samo da lepo zvuči i da ima nekog smisla, ali dosta je hermetično ono bilo, sećam se, stvarno je bilo možda previše poetično. Tu su krenuli prve svirke, i Gitarijade, i spotovi neki i ove ono. Prvi koncert ovde u dvorištu, za ljudi iz komšiluka, od prilike. Sećam se i datume, jer mislim to je bilo dan ili dva posle mog rođendana. Prvo testiranje snaga. Žurku smo napravili, ne znam, došla generacija, ali oni stariji pecini i Koraće, sećam se, baš je bilo dobra žurka. Bilo je puno ljudi i bilo je puno mojih drugare. Tu su bili svi i becini, Koraći, Vrtaci, naši... I ovi moji reperi, najmlađi, koji su se najviše i odbavili. Svirali smo možda 4 pesme. Sećam se da je Ben ostao u drop D štimu za pesmu koja ide iza inače. Bio dobar razgled za dobra svirka, Mrak. Da, 2006. Ali bilo je super, bila je žurkica posle, bila je žurkica pre i baš je bilo cool. Zahvalio bih se Vuku Protiću ovom prilikom jer on snimio taj prvi procati snimak prve svirke koje sviramo tu u dvorištu pre tačno 10 godina zbog čega i radimo ovaj film. Uzeli smo bili neku ivericu koja je u suštini ovde delila gluvu sobu ili sobu za snimanje i radnu sobu. To je nam predstavljalo kao neku binu, postavili smo pojačala. Znam da je tu uzeo bure, ono metalno bure, da mu bude DJ pult. Iza su bile onako lampe dobre iz restorana pored, tako da smo imali i svetla ni krivi ni dužni. Prvi zvanični koncert je bio u Kulturnom. 2006. Septembar neki, ono, sad se kretali smo u srednju školu. Što me pitaš kako se osjećam pred koncerta, a? Kako se osjećam pred koncerta? Šta znam, ipak je ovo naš prvi put. Trebalo bi da ispane kako treba, iako smo posljednju probu imali tek pre 2 dana. Ali, eto, mi smo ozbiljna grupa, radimo već godinu. Sećam se plakat, ono, imali smo ga nakačeno. Kad smo svirali sa 3 benda, ne mogu setim koja. I zapravo, sad se setio, to je bio tad oni zrok ili tako nešto. Kako se vi osjeli po koncertu? Super nego ikad! To je bilo jako zanimljivo iskustvo jer tada zrenjaninska rock'n'roll scena bila živa. Ta prva svirka je bila prva proba, prvi stvarni nastup, prvo... stvarno zezanje koje smo toliko očekivali i nama je bilo super. Tada su se ljudi ložili na kulturni i na tu neku muziku koju smo svirali, pogotovo autorsku, jer tada obrade nisu ni postojale. Kako svi otišli pred koncert, relativno loše. Jako se slabo sećam same svirke, samog sviranja se apsolutno ne sećam. Niko nije svirao obrade, svirali su i U grupu i Divlje jagode, to su bile obrade, tako da nas to nikog nije zanimalo realno, sem one koje je to zanimalo. I to je bio neki prvi dodir sa publikom, što je bilo strava. Svi otišli pred koncert. Uzbuđeno, ali hoću još ljudi! Sećam se da smo posle svi sedeli tamo u nekom trećem, četvrtom redu i gledali ostale bendovi. Ovo je naš prvi uživo nastup. Svirat ćemo samo naše pesme, nema obrade. Autorska muzika je tad bila interesantna ljudima. Si mi imao neki intro tada, a? Koki je bio u fazonu, malo odsvira neku salažu, pa malo pređe na klavijaturu, pa malo odsvira neku salažu, pa malo pređe na klavijaturu. Pošto smo imali nedostatak pesama, da sam onda sve svirao turski marš, tokate, fuga, Bahova. Ono tri pesme, pa onda kao malo ne Koki solira, dobijemo na vremenu, pa onda ćemo opet, pa onda ćemo krišno da ponovimo neku pesmu sa početka, da. Tad je bila ona slavni uzvik, samo Koki! Koki! Koki, samo Koki. Koki, samo Koki! Daj! Vrti! Aj sad se napunim! I tu kad smo se skontili kao ta šestorka, krenuli smo na razne koncerte, svirke, festivale, snimili smo prvi spot, krenuli smo da snimamo i pesme, neke demo verzije. Bili smo na nekoliko takmičenja, od toga je jedna čuvena Gitarijada, odnosno Zaječarska Gitarijada u 2007. godinu. Prijavili smo se na Gitarijadu, bili u Zaječaru, mnogo dobro bilo zezanje. Jedno lepo iskustvo u svakom slučaju, da, mislim to je bila najveća svirka. Gitarijade u Zaječaru se sećam kao odlaska na neku ekskurziju gde je bilo 2 autobusa bendova u jednom motelu nadomak Zaječara. Vuko jebino uživo, Sad ga možda slušamo. Ajde, brate, treba da krenemo za sad vremena, ko će sad da stigne? Ajde, ali vi Kane tušili, sad će post tebe se tušiti. Ja sam tušio. Ajde, ajde. Mislim, u mom sećanju mi smo lepo tamo prašili. Mislim da smo imali dobru svirku, dobar nastup. Sad koliko se ljudima svidilo, nemam pojma, ne sjećam se. Mi smo otišli kao klinci, svi su ostali bili neki hardcore metalci, nešto, mi smo kao neki, tako, šalabajzusi. Jedina cool stvar što smo osjetili tad je bilo dobili smo propusnice, naš kao, tipa imali su Neverne bebe, riblja čorba i kao i mi. Nismo se nešto kvalifikovali kako treba, ali je bilo dobro zezanje u svemu i bilo dosta zebancije, dosta piva se popilo, cigara popušilo. Upoznali smo tamo dosta ljudi, bilo onako cool. Sveća se da je bilo ono kao čekanje rezultata, kao u kladionici, ispred nekog TV-a čekaš da saopšte rezultati, kao dobro kad smo rekli da nismo prošli, onda smo nastavili da radimo ono što smo radili najbolje, okretali ture. Bilo je dobro, mi smo se dobro proveli, zazeli smo se kao klinci u osnovnoj školi. Svirka je bila okej, to je bio prvi nastup pre nekom ozbiljnom masom. Ozbiljnoj bini, a mi smo imali lika koji skrečao. Da. Heavy metal koncert. A naše pesme su bile ono hladna, cool strofa, naš malo dark fazom i onda raspiči refren i onda ga smiri ponovo, razumeš? I onda možda smo malo smarali u tom smislu. Znači, mi smo punk grupa iz Zrenjanina koja je prvi put ovdje na Gitarijadi. Veliko nam je zadovoljstvo da učestvujemo i da vidimo ovaj spektakl. Nadamo se pobedi, naravno. Neke uspehe smo ostvarili u Zrenjaninu, neke u Beogradu za sada i nadamo se stvarno nečemu većem. Dobro smo pripremljeni, uvežbani i nadam se da će biti jedno pravo rock večer. Ja bih samo ukratko želeo da vam predstavim našu muziku, pošto je to neka mešavina modernog dark rocka, koja verujem da do sad nije bila predstavljena na ovim našim prostorima. Pre prijave na Gitarijadu imali smo zadatak da prepevamo naše pesme na srpski, pošto smo do sad su tekstovi bili na engleskom. Verujem da ćemo se ljudima svideti ovaj neki novi pravac, pa i još na srpskom jeziku, pošto se to slabije ovde zastupljeno. Znaš da mi pogugla sam snimku Vertac? Ali to je bilo onako, kao daj da pogledamo malo kao snimak, ajde, kao gledajte i ono, znaš, kad dođe 3 sekunde pred kraj, to je tamo kad mi pukne glas i kao prekine, znaš. Dugo smo svirali tu nekoj postavci i onda je krenuo faks, Beca je otišao na fakultet, Korać je pokušao 3 puta da upiše akademiju, nije uspevao i onda je sve više se bavio kompozicijom i tim nekim stvarima, manje je nešto svirkom, probom i tako dalje i onda se band raspao u jednom momentu. A da, pa ne, bilo je to stvarno kad smo preveli te pesme na srpski, tu smo nešto nam je opalo. Nešto nam je opalo u bendu. Prvo je Korać napustio, a ubrzo je i Beca napustio. Bilo je 2, mislim jednom za stvarno, a pre toga je bilo jednom onako, malo da se odmorim. Korać inače 2 puta napuštao bend. Nemam pojma, ne sjećam se apsolutno zašto sam otišao prvi put. Zašto je nešto i kratko trajalo, brzo sam se vratio. Korać je otišao, ne znam šta je bilo, upisao je... Išao je muzičko, krenuo je faks, jedan smer, drugi smer, šta je tu sve krenuo. Uglavnom on je rekao da nemam vremena, da to kao... Nije bilo neke prevelike reči o tome da je to sad nešto neozbiljno, da mu nešto oduzima puno vremena, nego je bilo kao imam ozbiljnih stvari u životu kojima bih hteo se posjetim i jednostavno ode. Kad sam krenuo da studiram, prosto... Putevi su nam se razišli, pa da, mislim udaljio sam se, mislim sad sam jako daleko od bilo kakvog rockerskog sviranja i mislim kako god to nazvati, mislim ne bavim se apsolutno više tom vrstom muzike, tako da imao sam potrebu da se fokusiram na ovo čime se sada bavim i prosto zahtevalo je potpuno moju pažnju i posvećenost. Da, desilo se sve. Prvo je Vlada odlučio da izađe iz benda i nakon možda 2–3 meseca je Beca isto odlučio. Ako se ne varam, nije puno prošlo kako je i Beca javio da ima neki drugi planove. Nemam pojma, ja se osjećam da sam tipa malo možda mi ništa se tiče toga i svaka ta neka novija stvar koja se smišljala vukla je to nekom stilu muzike u kojem se ja nisam pronalazio i nisam imao svoje tekstove u kojima bi se sam pronalazio i nekako sam jednostavno zapustio to i odlično. To je jako bio jedan težak period zato što taj najveći kreativni i tehnički deo benda je otišao, ljudi koji su znali šta rade i ostali smo nas trojica koji smo bili teletabisi, znači nama je, koliko god smo mi svirali zajedno, nama je to bilo nešto novo, sad nas trojica treba da uradimo nešto i tu smo krenuli da sviramo, rekli smo ćemo svirati kako tako, naći ćemo ko će da peva, šta će da se dešava, to je četvorica nas je sastala. Benović i ja smo se vratili na gitare, ja sam se vratio na gitaru, i ništa, Lubura i Zoki, naše četvorice, tu smo jedno vreme svirali. Radit ćemo, nastavit ćemo i bit ćemo uporno i istrajat ćemo i nešto se dobro desiti. Onda smo se mi našli u toj situaciji, šta dalje? Ja samo želim da odem i da ostvarim snove sve. Ja samo želim da odem, ne želim biti deo priče te. Imali smo samo pakse u glavi. Ja mislim da nismo uopšte imali predstavu koja bi imali zovnani na audiciju. Sveći stili smo kod mene i pričali smo ajde da probamo s tim Pavlovićem, on je pevao u horu, nešto, majka on je budala, on sad nešto teretana, ovo ono, kako je on da peva, znaš. Ali ajde da vidimo, znaš. I ako ćemo budemo prilike, naćemo probu čisto, ako ona će da dođe. A kada da dođe? A brate, ono u Zrenjaninu, nemam pojma kada je, kada ćemo se vidjeti. Mislim, ja bih čak zove i danas, ali Zoki... Ne može Zoki, imaš dve probe. Ja sam bio antiprotivan, izmišljao sam razloge, samo da ne bi pravio nikakve probe, ni sa kakvim drugim pevačem. Međutim, to nisam bio ja. Stvarno smo dobri, mislim, dobri drugari, znamo se i zablišti. Naravno da nismo puno razmišljali o tome da ga pozovemo i nismo grešili. Faks i ja nešto u gradu, nemam pojma gde smo bili, šta smo radili, njegovom jugu, belom, i on pustio U kavezu mašte, Beca pevam, pustio iz CD playera i kao ja mogu ovo da otpevim, kao otkud ti da pevaš i on krene peva refren i kao nešto tu zvučilo to kako treba. Postoji deševi kako je ne otpevao U kavezu mašte. I mi brzo sastanak i kao Paksa možda krene peva, ludi može tu, onda iznese energiju, ajde probamo. I to ja smo bili na nekoj svirti, sad će se Kiki Lesandrića kad je došao. To je prvi put kad je bio Zerano Zvon, znači tamo sve što ja peo, zajebao se i ono kao majmo nešto, kako tako pevaš, a Beca je tad baš napuštao bend i to je bilo kao ajde dođe na probu, ma boli me kurac da dođe na probu, si normalno zvuči tam tekstove i to kad ajde dođi i ništa je došao. I tu kreću Šišarke, kao jedna proba, druga proba i tako smo krenuli da sviramo. Tad smo promenili ime u Šišarke, odnosno preveli na srpski jezik, od tada pevamo na srpskom sve. Smanjili smo broj članova na 5 i promenili u neku ruku imidž benda i krenuli bukvalno od nula. Iz početka smo krenuli da radimo kao neki novi bend skoro. Ovo je Luburić, mi smo iz Šišarke, mi smo sad ostali u školi sve. Ovo je novi član benda! Ovo je novi član benda, mi smo došli da sviramo. Ovo je Zoki. Tu nam je Ognjen Cvekić jako puno pomogao u tim nekim stvarima koje mi nismo kapirali. Onda me savjetovao da je bilo bolje da krenemo da pišemo tekstove na srpskom jer se obraćaš publici u Srbiji. Ja koliko god sam se ložio na američku muziku i engleski jezik, brzo sam pristao da se to prevede na srpski jer mi nekako bilo iskrenije mnogo da ti otpeš na srpskom. Ja se sjećam da ja nisam bio za to, meni je engleski bio cool kao to, možda kao na šire tržište i to, ali da to, na šire tržište, daleko smo mi od Amerike, kao sviram sada imam Rumuniju, sviram na englesku, a opet ne ide, mislim, ali dobro. To je bilo dobra stvar, to je bilo dobro, hvala vam. Počeli da radimo te neke pesme, koja su čak iz 2003. godine, prilike, baš je bilo tu starih pesama. I relativno brzo smo počeli da snimamo prvu stvar, prvi singl naš, jel? Napravili smo tad Ti si kraj, to smo vežbali jedno 4 meseca. Ti si kraj umesto nas napisala, poslednja stranica naša je stanica. jebem ti mater kad mi ušlo ono u glavu, a? Svaki dan dok ja nisam počeo da vodim ritam. I da, i da tonalitete da saglasim, pošto ja nisam išao u školu i to, nego sam peo tako. Došlo je do probe, pak sam pustio svoje grlo, odvalio mikrofon i onda smo naravno otišli da vežbamo i sa Cvekićem, ono mi je stvarno puno pomogao tad. I onda smo krenuli sa snimanjem i stvarno smo uradili to poprilično dobro. Za prvi singl, mislim, stvarno je bilo lepo iskustvo. I onda smo došli na ideju za spot koji smo isto brzo odradili. I ispalo je da ja, to mi se svidilo, bilo je možda. Mislim da je to prva pesma koja je skrenula pažnju ljudima, koja je bio hit, nazovi. Napravili su taj Ti si kraj, ja mislim da je to, po mom mišljenju, najbolji pesma. Tekst za Ti si kraj je ovde pisalo nas osmorom. Ja mislim da smo mi svi pisali Ti si kraj. Čarnješić, Marko Kesić, Citizen X, reper zrenjanski. On Beca je smislio eo. Svet je mogao biti naš, reći vidiš li, kud smo išli mi, po tebi ti, sada su ničiji. Ali ja mislim da ono, mislim, Ti si kraj je ono baš mainstream, to je ono... Ludilo, glavo, glavo, svi pevaju. Ti ćeš da svirati te oktave. Opet, sam, da. Vidjet ćemo da ćeš svirati tamo, da bolje možda tamo da ubacim u solo. Kreneš sviraš te oktave. Meni se taj deo jako sviđa, ja taj deo nisam čuo. To ste verovatno novo ubacili, zato što je deo totalno do jaja. Ajde svirati. Ja to je samo dobro. Stravac. Svaki Zoki, sedi, ti slušaj, ti trebaš da sviraš, bre. Ti trebaš se. Dobro! Znači, ide refren, posle sola. Normalno. Čuti. Normalno ide refren. Benović ide sam, sviraš. Posle refrena kada ćeš sviraš to... A šta za solo? Jedan krug. Stani! Jedan krug. I uleće lubora, jebemo mamu, dok priča čuti, slušaj, nećeš, znači da odsviraš. I ti ideš jedan krug, taj ceo sam. I onda nastaviš to da sviraš, kada uleće refren, Lubura kreće svira, Zoki kreće svira, kreće početi. Opet refren s tim svira? Da. A šta si solom? Da, solo će da sviraš solo. Oni stari? Solo. Kakav? Smislit će neki solo, doterat će ono kao na Kokijama, ono snimku gde smo se odgovara da ga cečere bolje. I sedi i ćao. Ti si normalan, brat. Ne, ajde sviramo pa ćemo... Ajde sviram, ajde sedi, sviram. Nešto što zrenjanski, mislim to glupo je da poredimo zrenjanske bendove, mislim ono, okej, svaka čast se ima i to, ali za godinu dana smo radili jako puno. MTV, snimili smo 3 spota, imali smo baš dosta svirki. Uradili smo 3 spota s Paksom. I posle smo napisali ono i najbolji album godine, kad su počeli svi da nas pozivaju, da su se naduvali, da smo nadmeni, da smo pičke, bla, bla, znaš, to je naš, ono, to je normalno kad te mrze, jer bi ga kad nešto uradiš, znaš, pa su bili priče da smo platili oko 1000 nešto evra za spot na MTV-u i to, da, pa da, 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 to je bilo jako lepo. I onda smo napisali, naravno, najbolji album godine, to je, to ja mislim da mi sve reklo o toj pesmi, da je treba više ništa, ono, i da se priča. Da li osjećaš, vidiš, čuješ ti to, ili mrziš, pozivaš, pljuš ti to, to. Ludaci sa zelenog polja i jula, razjebat će ti tvoj pečeš čula. Znaš li zašto mi krvarimo danima, iako ne znaš, uopšte nas ne zanima. Znam da zbog nas osjetiš muku, ali uživaj u zvuku, samo diši ruku i reci mi. Rešti buku! Prvi album je bio dugogodišnji, u stvari, rad nas petorice. Mi smo uveliko krenuli da snimamo taj prvi album s Paksom. Mislim da je ostalo 3 pesme, možda da se snimi vokal. Snimali smo kod Ognjena Cvekića i to je bilo interesantno. Bilo je interesantno, ali od kada je otišao Korać, te pesme su se dosta promenile, zato što su te neke stvari koje su stvarno bile unikatne tim pesmama bile izbačene. Ja sam snimio sve pesme. Ja sam snimio ceo taj prvi album. Paks je naravno dao svoj lični pečat svojim tim vokalom. I jebi ga, sranio tome što ja nisam imao baš toliko puno vremena u tom momentu, znaš, kad su snimili taj album. Zato što sam, ne znam, morao da radim bla bla bla, maturni je bio bolestan, nije me terao da radim, nego me učio da tako moraš zaradiš lovu, da od toga nema ništa. Mislim, ja i dan danas tvrdim da od te muzike u ovoj državi nema ništa. Uglavnom mu je ostalo još, ja mislim, 1 ili 2 pesme, tako nešto da se završi, otpeo u studiju i onda nas Paksa napušta. I tako da sam ga, ne znam, jebi ga se poslušao što mi dao ultimatum, ćeš da sviraš, jebi se ili ćeš da radiš. I to je to. I onda sam izabrao naravno da radim, pošto ne bi ništa ono imao. To je došlo iz vedra neba, stvarno smo bili iznenađeni kada je Pavlović odlučio da nas napusti i onda smo bili, ajde, šta ćemo sad? I stvarno, ono, mi smo korektan, popričali i to je to, definitivno. I to je onako bilo za nas šta sad, šta ćemo? Pošto je album bio skoro snimljen i nismo imali nešto puno opcije. Bukvalno mi snimamo, mi smo snimali, bili smo u studiju i radimo na tome. Teška situacija, šta dalje, kako dalje, da li dalje. I sad sve gotovo, on treba da otpeva to. Sve gotovo, sve smo snimili. Bili smo, sveći smo bili Ita i ja i ne znam ko je još bio u Zeranom zvonu kad je imao, oni su se zvali Blackjack, tako, sa Draškom i ekipom. Mi smo bili na svirci Blackjacka, gde je Aca pevao i bilo je strašna svirka to i oni su dobro svirali i on je dobro pevao. I to je baš prvi pevač, ovo što sam ja rekao, u Kenju sam svačao, stvarno. To je on pevao, rekao sam i ti svaka čast. Ja mislim da je Pavlović rekao da ih je on povezao na neki način, imali su svirku i onda... Tako da, rekao sam, znači kad sam odlazio, rekao ne vidio šta sad, jebi ga, uzmite malog Acu, Bruka peva, prošto je mlad, ludilo, ide na faks, ima vremena, to će mu doći kao neki hobi, zajebancija, ja već ono imam posao, ne mogu. Kao, ovaj dečko super peva, kida, aj popričaj sa njima, ono, predlaži mu, možda će stvarno hteti da se pridruži. Tako je ispalo. Zoli nam je između ostalog preporučio njega, mali kaže peva. Mislim da je onda Ita istimo Draška da pita Acu. I onda se desilo da nam Draško rekao kao, Draško imamo band i kao, ajde ovi da popričate kao s mojim pevačem, možda ćemo onda odgovarati. Moj gitarista Draško, s kojim sam taj band i napravio, Blackjack, i on trenutku rekao, momci iz Šišarki hoće da, ono, ti tipa otpevaš njihov album, recimo, da je to bila kao priča, i ja kao, wow, kao neko hoće da otpevam album, znaš, to zvuči baš strava, zvuči kao jako ozbiljno, znaš, kao, odlazim u studio, posle toga, ono, odlazimo na turneju. I desila se najbolja stvar. Upoznali smo Aleksandra Rakitu. Male stvari nekada su dovoljne da se čuda dogode. Vera samo da me jedno pronađe, da me pokrene. dosta onako, moram da priznam, neprijatno. Znao sam da ću morati da odaberem jedan od ta dva benda, da neću moći da budem na dve stolice, ali to je dosta teško bilo za mene, pogotovo sam ja taj koji je uvijek na dve stolice. Ništa, Zoki i Benović se našli sa Acom u Zvonu, razgovarali, bilo kao okej. Aca je u roku, ne znam, možda mesec, dana, dva, došao na prvu probu. Aca je došao tu na jednu, dve probe, posle nešto je bio onako, nije mu baš bilo jasno šta mi hoćemo i tako da njima pevamo malo drugačiji neki fazon. Prve probe su bile katastrofalne. Mi smo ga svi teko upoznali i šta je znao onako, on je bio onako malo neiskusniji od nas, u nekom ruku bio je mlađi. Jer smo u načelu bili različiti, znači u muzičkom smislu apsolutno različiti, a i da kažem u ovom nekom ljudskom smislu smo bili dosta smo se dobro razumeli. I to je nekako onda preovladalo. A s druge strane, da smo ostavili neku muzičku povezanost, da nismo imali ovo prvo, opet je pitanje kako bi stvar završila. I uglavnom on nije znao da mi hoćemo njega u bend i mi nismo znali da on hoće i sa nama. I onda smo se jedno veče ušutali od prilike od alkohola u gradu. Jako je taj ceo period bio maklovit, sećam se da je prelomni trenutak bila jedna, da kažemo, neformalna i neposredna atmosfera u kafonskom maniru. I slučajno ja ga sreo u 4 ujutru, 5 ujutru, u nekoj kafani i nešto pričamo i on kao, rekao, ćeš ti da pevaš, ćeš se zajebavaš od prilike, šta ćeš da radiš? I on kao, pa hoću ti, rekao, da, bre, ovo sve je okej. Ja dan danas ne razumem do kraja. Ja to neke stvari sam tada radio onako iz srca. I onda je Istok rekao u jednom trenutku je, slušaj, ono, dečko, otprilike bi bilo lepo da nam kažeš ono šta se dešava. I ja sam znao da će me to sačekati i onda sam ono poklekao svojim emocijama. I ništa, i onda on kreće tu s nama da radi. Prepevao je album ponovo sve iz početka, snimili smo ga. Pevavali smo, stvari da, tako što smo truda uložili u prepevavanju. Da li osjećaš ili stvarno znaš da ceo svet je mogao biti naš? Reci, vidiš li, kud smo išli mi, putevi ti, sada su ničiji, eo. Morao sam da ono, napravim ono neku fuziju svega što znam o muzici i da prilagodim stilu za taj album, ali opet sam želao da to pevam ja. Imamo čovjek gotov album, znači njegov najličniji pečat je njegov glas bio. Znači nije učestvovao ni u kakvom kreativnom delu, tako da je on malo verovatno izuzet od osjećanja i emocije prema tom albumu. Na momente sam mislio da ja to neću moći da opevam uopšte. I on je to jako neko vreme snimali Svetić od studiju, opet nešto ovde, moji, bilo dobro. Ali dobro, on je to strava izneo i dobro je pevao, malo smo ga korigovali jer je pevao ono stvarno kao Đorđe David i Osvajači i to uvijek, iako se on ložio uvek na to. Ali smo uspeli da snimamo album koji mi je dan danas drag, iako ima raznoraznih uticaja, okej. Falilo mi je tih nekih malo življih stvari, u smislu zadovoljan sam pesmama, ali mislim da nisam najzadovoljniji kako je to sve ispalo tako zapakovano, da kažem. Znači, jer je to stvarno bilo zapakovano. Vodili smo se nekim stvarima koje niko živ na svetu nikad ne bi smeo da se vodi. To je sve bilo malo plastika. Zato nisam bio zadovoljan. I ja sam tim albumom, recimo, bio prezadovoljan. U trenutku smo završili i sada sam zadovoljan poznavajući te okolnosti kojima smo to radili. Sve je to bilo tu, kao to je to, ali brate, nema tu mesa, nema drva, nema ničega. Drago mi je definitivno album. Uvijek se može bolje i jače, ali prvi album je i okej, prvi pokušaj definitivno omiljena pesma s tog albuma. Zadovoljan sam mora čovjeku negdje da krene da uči. Tako da to je bio prvi korak gdje smo naučili puno stvari da bismo došli do drugog albuma. Snimili smo ga, izdali za YouTube i ništa do toga, nastavljamo da radimo pesme, spotovi i tako dalje. Nakon toga, pošto smo bili malo razočarani, nismo uspeli da izdamo album i tako dalje, krenuli smo da radimo singlove. I bili smo u fazonu, ej slušaj, koju god pesmu da uradimo, bit ćemo to mi i ajde da uradimo ono što nas trenutno loži. I onda smo uzburkali javnost Brdačicu. A da ti pokažem Šišarku? To je pesma koju uradiš na jedan, onako, samo bam. Smatram da je taj instrumental definitivno jedan od najboljih stvari što smo do tada napisali, uradili i tvrđe od svega što smo ikad uradili. Uradili smo tu 3 singla, prvi je bio Gredačica, pa Kome si važna i on Tigar. Koje su možda za ljude sa strane delovale kao neki naš eksperiment. Brdačica je pesma koja je onako najkontroverznija, ali ne sa naše strane, nego kako su ljudi prihvatili, mislili su da prešli na neke narodnjake, uglavnom dobar je riff, dobre stvari i totalno je bila zajebancija, bilo je neko ismevanje i sprdanje takvih devojaka na koje svi manje više nalećemo negde. U stvari bila samo ogledalo stvarnosti u koje smo mi kao ne živeli, nismo mi živeli taj život, ali smo mi to kao jako dobro osmatrali. Na taj instrumental su Ita i Aca napisali tekst, to je ono što su oni proživljavali u to vreme, da li doslovno ili kao gledalci, ja ne znam. Pokušavali smo da nakupimo što više pesama i obreda da bismo mogli da učestalije sviramo. Išlo je to okej, ali smo onda krenuli u jednom momentu, šta ćemo više obreda ili ćemo radimo na naše pesme i to. Mi jako volimo te pesme i cool su i volimo da ih sviramo i sve. Tada smo se malo tražili, nismo znali tačno gde ćemo i šta ćemo, nismo znali šta radimo. Vrlo što ovde ljudi nisu navikli da se u rock muzici priča o takvim temama, a svi znamo da rock muzika i žene idu zajedno od uvijek. Posle smo radili Kome si važna, jako interesantno, naprimjer nam je bio spot i snimanje, snimao naš drugar Vince. Kome si važna i kome si bila. U zamku, u crkvi i tako dalje, neka istinita priča, bilo onako cool. Ovo smo radili Tigar je onako s mora, isto zebancija, teško onako, bukvalno snimili smo pesmu s 2 dana, snimili spot, snimili to i tako je i prošla od velike. Ja samo hoću da miram. Ona samo hoće da igra. Smorila mi ti. Ali to su bili neki naši heroji u tom momentu i htjeli smo to tako da uredimo. A bilo je malo i tog filmskog momenta gde ti kao samo interpretiraš stvarnost u kojoj živiš. Tako da, oprostite nam ako smo bili malo i scenaristi i reditelji. U tom celom periodu traženja i te konfuzije Luburić prestao da svira, vjerojatno se više nije pronalazio u tome. Možda i taj neodređeni pravac bio razlog zašto je on prestao da svira. Skupio sam muda i uzih je za ruku. Samo me je pogledala i tih. Tada je Ita prešao na bas gitaru. I onda su stvari krenuli da se odvijaju svojim tokom. Svako je pisao pesme i koje su nam se izrazito zapale. I junili smo se u to maksimalno i uradili smo šta smo uradili. Nakon što sam ja prestao da sviram, ja mislim da su Šišarke uradile ono najbolje u tom mogućem momentu. Ne ostaje ništa kad se završi dan, ne ostaje ništa, ostajem sam. Kada smo počeli pričati o novom albumu i o tom nekom načinu rada koji smo sad radili, te neki singlovi i tako dalje, međutim jedno večer ponovno Vince, drugar, nam rekao kao daj bre iznajmite neku vikendicu, ono kao što rade ono muzičari negdje, izrukajte pesme i završite s njim. Baš na Becinoj svadbi Ita i ja idemo do Bagljaša, onako ja polupijan, kažemo ajde bre da skupimo sve te ideje, sve početke pesama, odemo u neki ambar na planini i da se zatvorimo i brate da napišemo to, odnesemo instrumente, uradimo, jer nam je to od uvek bio san kao klincima. I stvarno smo otišli na Palić preprošle godine, za bukvalno 7 dana uradili 8 pesama. Ceo album je za mene po prvi put kompletan portfolio onoga što ja o muzici mislim. Crni pas album je u suštini nešto što sam ja oduvek želeo da uradim. To je prvo što je sve snimljeno live i to u ovoj garaži, znači sve je snimljeno ovde, što je interesantna paralela sa 10-godišnjim i dužim radom u ovoj prostoriji. Jako mi bilo bitno da taj album i poprimi zvuk ovih zidova i ovih glupih kartona od jaje i stiropora i metala i prljavštine. Bilo mi je bitno da isproduciram album kako želim, jer bukvalno time više volim da se bavim nego sviranjem. I znači onda tu prljavštinu što smo mi snimili ovde sam dao liku koji je razvalio kako je smiksao, to je Jan Magdevski i bukvalno smo napravili paralelu te prljavštine live šugavog snimka odvrtnog iz garaže i clean, ono, sub, visoko, nisko, da puca zvuk kako je kvalitetan, što ja obožavam kvalitetan zvuk, ali mora da dođe iz nekog blata taj zvuk. Ponosan sam definitivno svaki sekund tog albuma, svaki jebeni sekund. Mario, budite oprezni, jedan crni pas tamo je. Stvarno? Pita ga možda izvišli, pošto ti je u nogu. Hajde se prijeđe crni pas. Crni pas je najistinitija pesma koju sam ja napisao u svom životu. Je taj tekst nastao kao proizvod mog pogleda na direktnu stvarnost. Ali to je ono bilo klop, bez ikakvih preuveličavanja ili oduzimanja nečega što je tako. Odmah! Hoćemo sve! Nema više vremena za čekanje! Hoćemo odmah! Hoćemo sve! Došlo je vreme za promene! Spasi se! Crni pas iza tebe je! Brani se! Od te mračne senke koja... Crni pas je definitivno skup pesama koje su od prve pa do poslednje sve ono što ja jesam, što smo mi kao band, i onda sam je u jednom čak tekstu i rekao da je to lična karta benda. Obraz naša zemlja je tuđa, dah naš je život kratak dah, danas uzmeš vazduh, sutra blato gutaš, kraj, potragičan je kraj, jedan život manje, jedna više suza. Dobar dan, grupa Pine Cones, trenutno na probi. I radimo i U kavezu mašte kao neki lepak od prilike koji nas spaja sve od prilike članove benda već 2003, 2004, 2005, tako nešto, znači već 10-11 godina. Svi članovi su je nekad odsvirali, da li na svirici, da li na probi, da li otpevali. U kavezu mašte je definitivno najbolja pesma prvog sastava, odnosno Pine Koncept. Kontam da je stvarno ta stvar, iako ja pevam u kavezu mašte, stvarno najbolja stvar. Šišarke, Pine Koncept ili kako god. Mislim da smo sa kavezu mašte prvi put začeli nešto konkretno. Da smo pronašli možda svoj stil, rekao bih. Volim tu pesmu. Ta pesma je onako rezultat nas petorice Pine Konsa koja je... Štorici, koja je iznela sve ono što smo mi hteli da kažemo. Prvo je bilo sve na engleskom i zvala se, nemam pojma kako se zvala, Evil Angels. Ta pesma je bila opičena, tako da, ne, tu pesmu su uvijek forsirali, ono neki naši drugari koji su ono, ne znam, totalno zabijeni, ništa drugo nisu slušali, nego sam slušali, znaš, ono, tako neki ludački bendovi, kao ajde kavezu mašte, mi to uvijek kad smo pevali, to niko nije razumio, svakog je bala kurac za to. Dobar je bio riff i to je to, znaš, dobra je pesma, jako. Kavezu mašte je pesma, znači, koja je mene, ono, dobila na prvo slušanje. I to ono u periodu kada sam malo znao o bendu. Pre nego što sam ušao u bend, sam za tu pesmu znao. Šta više, ja sam je ono, jurio u par navrata i tražio od ljudi da mi puste, da čujem šta je to, negde sam je čuo i tako dalje. Ta pesma me ono u dva poteza savladala, jako je zvučala moćno. Ta pesma nastala kad smo svi već postojali kao bend i ovde smo uradili svi zajedno i svako je doneo ono nešto svoje i žanrovski je to bilo nešto što je moglo svima da se svidi. Imali smo dve gitare, klavijaturu, Korać je ono drao, te se laže. Beca je jako lepo lego taj vokal, dark rock. I cijela atmosfera, ona pesma je bila ipak u tom nekom našem stilu, što smo svi volili da slušamo. I stvarno je, ono, iskreno mislio sam da ćemo kao nastaviti, znaš, da radimo slične pesme, ali nije, mislim, nijedna stvar više posle toga nije ličila na to. Verzija na engleskom je bila mnogo pevljivija, vratno bila jako cool pevati na engleskom, znaš, ali mi je bolje mi je zvučala, međutim, kad smo to snimali, valjda prvi put kod Ogija, loše su se čuli neki samoglasnici. Imam sam skonto da možda pevanje na engleskom baš i nije najbolja stvar i kad smo je preveli na srpski, to je zvučalo mnogo bolje, ali tekst na engleskom je bio bolji i mnogo sam ga nekako više voleo. Tekst na srpskom je pisao Saša Solomon, on je Becin drugar i on je njemu dao gomilu tekstova da ubacimo u pesmu koju želimo. I Evil Angels, probitna verzija je dobila taj tekst u kavezu mašte koji je prilično opisni, poetični, metaforični tekst koji ne zna da ima neku jasnu poruku, ali svako može da shvati kako želi. Interesantno je znači da ta pesma nikad nije zvanično objavljena ni u jednom sastavu, a da je svaki sastav, znači Becom, Paksom i Sacom, uvek smo svirali i ljudi vole, ali nikad nismo, imali smo jednu verziju snimka raniju, imali smo originalni demo, ali sad povodom desetogodišnjice nastupanja pred ljudima, sviranja muzike, live, radimo opet ovu pesmu svi zajedno, znači sva osmorica. Sada smo uradili jedan dodatni deo, solo jedan, gde ja eto sam uspeo da se kreativno izrazim u toj numeri. Sve ću to ispasti kako treba i kontam da je to dobra stvar. To što pevamo nas, ono različite, ja sam mogu da pevam i pratići vokale, a mogu i oni da pevam i pratići vokale, i tako da možda je čak i ubacivanje pratićih vokala dobra stvar, tako da možda iz ovoga proizađe još nešto i veće. Da, kako se osjećaš povodom toga što smo se snimili opet pesmu? Kako ti je trip? Iskreno. Dobro se osjećam. Da, samo što nisam vežbao gitaru, nisam svirao gitaru godinama, tako da... ali nisam se baš nešto ni potrudio da se vratim u formu, bada dobro, bada nisam baš tako puno ispao iz forme. Ta pesma je ostala, stvarno, nikad. Zbog toga smo i odlučili da dođemo do ovog. Ne znam kogod da je došao na tu ideju, ono, hell yeah. Strava je, ovo je tvoja ideja bila? mislim da tvoje bilo. Moja ideja? Ja, da, moguće. Dobra ideja, koja je moja dobra je bila ideja da se skupimo opet nas koliko? Osmorica, da napravimo nešto svi zajedno jer smo ostavili deo duše tu u toj garaži i na tim svirkama, tako da je to onako jedan interesantan spoj. Na ideju za ovaj film sam došao jer je Benović predložio u jednom trenutku da snimimo opet Kavez. Ja sam bio u fazonu, dobro, može, i onda je krenulo, mogu bi Beca da peva, zašto je originalni pevač, e, a kako je Beca, mogu bi da zovem i Korać da odsvira one stare gitare, a što ne bi zvao i Luburu, jer Lubura svirao to originalno i ostao je Paksa koja je isto peva u tom periodu i rekao, njih četvorica, naša četvorica, znači da svi snimamo, da svi učestvujemo nekako i da se malo uradi stvar, da bude malo gačija sa jednim dodatnim solom, a da sadrži sve ono iz demo verzije šta smo mi zamislili ovdje pred 10 godina. Ovo mi se jako sviđa, pa to sam ja, kad sam ja to pričao da treba skupimo svi brati i da napravimo jednu ogromnu svirku, zajebanciju i to sve, još se pojavila i ova pesma, ovo će bude haos. Ovo mislim, ovo ja znam. Ovaj projekat koji radimo je ono egzibicija koja ću pamtiti ceo život. Jer mi je, posebno mi je drago što sve ti ljudi koji su bili u bendu i koji su izašli i tu su i dalje i kreću se oko benda i sastavni su deo porodice. Tako da poseban značaj ovaj projekat ima, po mom mišljenju, baš zato što ćemo konačno mi svi koji smo prethodnih 10 i više godina radili u ovom bendu, definitivno ćemo konačno da uradimo nešto zajedno, posle toga da sednemo ono i da preslušamo. Drago mi je što ćemo raditi, da uspijem da ga izdelite.